I dobro jutro, ljudi. Dobro došli u novi vlog. Evo mene i Bibi idemo. Ha, idemo tu do dućana. Nisam vam snimala već opet skoro cijeli tjedan. Zato jer ono zbog čega niku nisam vodila u vrtić, to je taj kao stomačno crijevni virus što je vladao u vrtićima. Na kraju ga Ema pokupila. I 4 dana unazad ona već ima proljev. Jučer je 3 puta povraćala. Vodili smo je na hitnu. Čekali 3 i pol sata, niko ju nije primio. I kažu prvo idu ovi koji idu kod kirurga. I tako da na kraju evo jutro se odvezo ju Denis kod našeg doktora, jer ovo je bio vikend. Ali sinoć u ljekarnoj sam joj uzela svašta nešta. Za proljev neku kapsulu, ne kapsulu, čepić. Uzela sam joj one kao zdrave bakterije što se piju, elektroliti ili kako već se to zove, da ne dehidrira. Uzela sam joj paracetamol za bolove. Ne znam, svašta nešta. I iskreno mislim da joj je to čak malo pomoglo, ali ajde vidit ćemo. Moram ići sad tu do dućana i onda ćemo vidjeti šta dalje. Evo me ovdje u ovoj turskoj trgovini, idem kupit ćevape. Vidite, imate ove naše proizvode. Tu kod njih kao na primjer Eurokrem, 3,29 €. A meni trebaju ćevapi. Ćevapi zato jer Ema voli ješ ćevape. I imaju baš ove Banja Lučke. 11 €. To ćemo kupit. Čekaj Nika, mama vidi šta još moramo kupit. Aj budi dobra. Ne jaje direkt. Evo vidite, ima i ovih naših proizvoda kao što su Jadro, Bananko, Manchmallow, Gran Kava. Ovo malo pakiranje 4,5 € kave. Čevapi, kakvi su ovo čevapi? 750 grama, 10,5 €. Sarajevo. A imamo i Banja Luka ove male, 7 €. Nika, sjedi dole. Evo me kod kuće. Uzeli smo kruhić kod Turke. I ove sam čevape htjela pokazati. Banja Lučki čevapčići. Sam uzela 2 paketa pa ćemo vidjeti kakvi su. A mislim da trebaju biti fini. Ovo su pljeskavice. Sam ih gledala, uzela sam krivo. A nema veze šta se. Uzela sam Nesquik, ću probati neki dade da pije. A ovo je Ema dobila kod doktorice. Vidi kako Nika pleše. Nika! Evo Emica, vidi Emice moje zlatne. Joj, poješće paka. Sad ću skočiti, poješću te, da. Bravo, princeza mala, bakina lepa. A šta Nika radiš? Mama! Molim, Bibi. Nosić ti, curi. Jaja smo uzeli, Nika, to nećemo. Jaja smo uzeli. Ajde, idemo, papa, doći. Ljudi, ja misla još danas otiš do trgovine sama s njima. Ema, ne to radit. Ne. Ne smiješ to radit, Ema.
Evo, Nika gura pelene za sebe na kasu. Hajde, Bibi, guraj. A di je Ema? Ema, dođi, Ema. A neću ti to kupiti. Dođi. Ema je našla neku glupost za 17-18 eura. Ne pada mi na pamet da joj to kupim. Ne možemo to kupiti, nemamo novaca za to. Moramo šparen mahen. Špareno, Ema. Ne može, to nije tvoj, mama nema geld. Aj pogledajte sad ovo. Znači, ako od kuće imamo toliko gluposti, 17 eura da dam za ovo sranje malo, ne pada mi na pamet. Ču se, Ema, ti ćeš ostati tu, aj bok. Mama nema novaca za to. Ne mogu ti to kupiti, žao mi je. Ajde lijepo ostavi to. Ne. Vidi, mama ti je kupila ovo da čistiš WC školjku. Hoćeš čistit s mamom? Da će ti mama rukavica, ajde. Ostavi to. Nemamo novaca za to. Neće. Ne mogu ti to kupiti, nemam novaca, Ema. Ču se, Ema. Ema, tata će ostati. O! Idemo, papa. Ajmo, Nika. Ema će ostati tu. Ema ne ide s nama. Ajde, Nika, nosi to. Dođi, Nika. Evo, Nika je našla dudicu. Evo nas, došli smo doma, išli smo prošetati. Morali smo ići nešto do pošte poslati. Pa smo naišli uz put u trgovinu tu. Uglavnom, išla sam najviše radi toga da one izađu malo na zrak i da uzmem, sad ću vam pokazati šlag i maskarpone, jer ću u ovom videu vam snimit jedan recep za nešto što sam dobila neki dan na Instagramu. Naranče, 3 kile naranče, zato jer one oba dvije vole jest naranče. Ovo je grčki obični jogurt. Jagodice, to ću im sad oprat. Ovo je čokolada koju Denis voli jest. Zimska salama. Banane. Ovo Niki. Majoneza. E, ovaj šlag sam išla kupit kod Turčina jer će mi to treba za taj recept. Baš me zanima, istino, to što ću sapraviti nisam nikad pravila i zanima me da li će to biti fino. A mislim, mora biti fino, ali jako ne bi to trebalo praviti, zato jer kao, rekla sam da ne čuje slatko, ali dobro je, ne moram ja jest. Možeš misliš što neću. Dvije ove kave, nesice, zato jer ja vam ne volim ovu kavu iz aparata. Ne da ne volim, nego mi se ne da praviti. Aj, finija mi je nesica. Evo, uzela sam ovaj domestos zato jer moram očistiti WC. Nestalo mi je ovog deterđenta za brašno jer nisam bila sigurna jer ga imam ili nemam. Ovo njih dvije vole jest. Da vidimo dalje. Meni svađaju se kao po običaju. Ovo za juhicu. Jabuke, one vam stvarno što se tiče voća apsolutno sve jedu. Ovo mi treba isto za recept. Mascarpone, još jedan mascarpone. Ajme meni da malo ubrzamo ovaj sok od naranče, to baba voli. Mlijeko, ovo bio sam uzela zato jer izbacila sam im ono dječje mlijeko, tako da Niki napravim Nesquik sa ovim mlijekom. Onda jaja. Šta je još tu ima? Pasta za zube. Šta je ovo, igračka? Bože, tu garanti s kolica ona je izvadila. Meso za gulaš. Ova salama. To mi je nešto kako od nas parizer. Kečap. Keksi za i ulje, mislim da je to to. Da, i pelene sam uzela i dude i to je to. Uglavnom, idem sad to pospremati i onda ću vam snimiti taj video
koji ćete vi gledati sad. Taj recept ne video, šta ja pričam. Ema je napokon ozdravila, ljudi, nema više virozu, hvala ti Bože, jer to je bilo katastrofalno. Baš je imala grčeve i bolilo je jako. Idem prvo oprati jagode, da im dam da jedu i onda ću ovo pospremati i onda idemo praviti taj recept. Vrlo jednostavno, a mislim da je fino, mislim. S obzirom šta ide u recept, ne bi trebalo biti ne fino. Aj, sad ćete to vidjeti. Evo, jagodice oprane, idem sad u njima da papaju. Sad ćemo njam njam jagode. Drži ovo staro, usrane. Evo ovako, ljudi, sad sam izmutila šlag, dvije ove vrećice šlaga. Sad ćemo otvoriti ovaj mascarpone i pomiješati, a ovdje pečem palačinke. I onda ću vam snimiti kad budem to mazala kako sam radila. Uglavnom, idem to sad na brzinu pošto imam i pravi društvo, pa ćemo to malo ubrzati. Ema, šta to radiš? A tato briše, papir briše. Papir briše pod. A vidi, kosica ti se odvezala. Evo ovako ponovno da snimim. Ovaj papir me dočekao kad sam danas došla pojem u vrtić. Morala sam ovo preklopiti jer gore se vidi adresa vrtića, pa sam sad ponovno naredila da snimim. Uglavnom, mama nije išla u vrtić prvo zbog krajnika, pila antibiotike. Onda kad su prošle krajnici, dobila stomačnu virozu iz vrtića. Pa nije išla tjedan danas zbog toga u vrtić jer je imala baš jake bolove u stomaku. I pošto je već dva dana kao zdrava, nije kao nego je, jutros ona meni kaže, mama, vodi me u vrtić. I ja je odvedam danas u vrtić i dođem danas po nju i dočeka me ovaj papir. I sad ja sam mislila, vidim nešto treba ispunjavati, nisam čitala. Ma rekao, to neka anketa opet jer oni tako često znaju to staviti na ormarić. I ja sad Denisu dam kao, da pročitaj šta je to. Kaže, o meni imaju uši. Ja mislim, o mene zeza. Znači, ja uzmem papir, pogledajte ovo. Pregledajte djetetu glavu, ono. I da su se pojavile uši. Vaške uši, kako god hoćete. I kako da ja sad nju vodim ponovno u vrtić? Znači, i sutra isto neće ići u vrtić jer je ovo... Katastrofa, znači, ja ne znam. Evo, nemam pojma, ne znam šta bi rekla. Žao mi je nje, zato jer ona baš voli ići u vrtić. A ne mogu je odvesti da dobije vaške, mislim. Da je moram rezati ovu njenu predivnu kosicu. Koma, šta je ovo? Podjavi su mi taj. Nije mokro da malo obrišemo. O, sad će nam... Bibi nam spava. A ja pečem ove palačinke, pravit ću sad. Kako pečeš iz varulaca. Joj, još jedna mi fali. 10 mi treba za tu tortu s palačinkama i da vam to sad snimit. E ovako, ljudi, ne smijem biti previše glasna. Pa ću ovako normalno pričati, zato jer mi nikad spavam. Ovdje vam je šlag sa mascarpone pomješan. Ovdje imamo šalicu kave. Ja sam u kavu stavila mrvicu šećera, da ne bude pregorko. I ovdje imamo 10 palačinki. 10 palačinaka, kako god. I kakao. Imam i onaj kakao. Sad da se tu vidiš da snimam, vidi. Imam i onaj normalni kakao, baš za kolače, ali ja ću staviti Nesquik radi emejnike. I sad idemo to probati napraviti da vidimo kako će to ispast. Iskreno, ja vam ovo prvi put pravim. Znači, trebamo palačinke ovako kao natopiti sa kavom. Reći ću vam koliko sam stavljala otprilike kave na
svaku palačinku. Evo za sad tri ove. I sad ćemo stavljati ovo, kremu i mažemo. Ja imam ovaj za torte stavak što se može vrtiti. Evo, mene iskreno zanima baš kako će ovo biti. Mislim da sam iskreno previše ove kreme napravila, ali ajde na vezi. Iskoristit ćemo je već za nešto. Tako, malo kave. Torta od palačinki, tiramisu torta od palačinki izgleda ovako. I sad to treba ići 2 sata u frižider na hlađenje. Javljam vam se kad budemo isprobavali. Nosi, pomozi seki. Tu, ovako drži, tu, stavi ruku tu. Ima, šta je to došlo? Nosi, ajde ima. Paket. Koliko pada, koliko muziko. Šta je? Šta ti to sad znači? Tata kaže koliko para, toliko muzike. Ajde da vidimo sad. Ljudi, naručila sam novi tepih. Ali nisam htjela uzeti ništa preskupo. Iz nekih razloga koje vam neću otkrivat. Uglavnom, ne isplati mi se ovdje ulagati jer ovo nije moje. Moram ugasiti sad ovu muziku da bi mogao pričat. Čekajte. Naš škoro. Ej, paket! Paket! Bravo, Bibi! Misliš, a? Hajde da vidimo. To nešto malo meni se čini. Kako si naručila? Ema, zašto nemaš trenerkicu? Ovako se to ima nosi, tata ti pokaže. Stani tu. Tu, ovako. Tu. Tako. Teško. Aj, Bibi, makni. Ema, makni se da mama može snimat. Makni se u tim gačama. Zašto nemaš trenerkicu? Gdje su ti hlače? Šta je? Bolje da si onaj oprala. Ajde, molim te ne. Ja, kaže bolje da si onaj oprala, pošto nisi oprala. Bolje da smo ga odnali oprati, pazim mi to. Ja ću platiti skuplje branje nego tebi što košta. Trebaju ti škare? Ova će imaće. Imaće, kaže. Imaće. Gdje bi i ti otvaraj? Tako. Daš vuti. Tako, vutijemo, vuti. Ali meni je taj tepih lijep. Zašto ne kužim, nisi ga ni vidio, a već nešto. Osjeti materijal iznuka. Kaki materijal ti možeš osjetiti preko ovaj. Čekaj, ima, pa nisam htjela čupavi jer ono nikad ne možeš usisat. A one stalno nešto prosipaju, ona je bio onaj izvor bakterija. Ajde, Bibi, pomozi tati. Na onom su se isporačale i ispišale i nema šta nisu. Ajde da vidimo. Čekaj, Bibi. Nećeš. Čekaj, evo, makni se mi. I mak, nosi to u smeće, ajde da vidimo. Nećeš, mama će. Tamo nosi u hodnik, ajde. Mama će. Pa mama hoće vidjeti tepih. Baš je lijep, šta hoćeš ti? Bežimo. Iš tamo. Šta fali tom tepihu? Baš je lijep.
Pa zgužvan je zato jer... Je bio smutan. Da. Nema smeća, evo ti. Yeah. Mama, dođi vidi. Evo da vam snimim izbliza tepi. Boli mi boli. Je plavo mi. Meni je baš lijepi paše uz tapetu, jel da? Pa jesi vidio? Paše uz tapetu. Sad ću vam snimiti izbliza kako zva. On ima ovako kao izbočine ovi ne trokuti, nego... A jesu ga sašili, vidi grbovo ide ovo. Ovo je kao izbočeno i ovo je deblje, a ovo tu vam je onaj materijal tanki. Onaj kao, ne znam kako da vam predočim tu, ali je meni lijep. Bibi, jesi ti riba? Hej, mama. Uopće nije loš tepi. Mama. Šta je, Ema? Bravo, Bibi pliva. Hej, jaše. Šta je, Ema? Bibi pliva. Ema ne može plivat. Kako Bibi pliva, gledaj. Ema ne može plivat zato jer nemaš hlače. Ti vidi. Mama, da hoćem. Bojat zati? Bojat ćemo. Aha. A šta je to? Papir. To je papir. A bojice, di su bojice? Mama, višiva boze. Mama spremila bojice. Aha. Di? Tu. Tu, joj Bože. A di je mama? Ej. Di je mama? A šta je ovo, Ema? Šta je ovo? Mama, majica. Emina majica, ali šta je to, čisto ili prljavo? Ljak. Uf, ljudi moji, umorna sam. Da, Ema će bojati. Sad sam upalila kameru samo zato jer Ema govorila, bila je baš slatka. Tata, bite, bite, i onu kao facu neku. Da boja. Srtati. Bibi, srati. A daj, Denis, nemoj to govori dok snimam, Bože. Izvinite, ovaj ljudi. A ću ovo sakrijem. A di ću, tamo gdje stolica? Iskreno, ljudi, sad kad ga gledam, ne sviđa mi se ovaj tepih. Ali šta je tu je? Malo je košto i čist je, tako da bit će tu di je. Ema, šta si nacrtala da vidim? Ima papa jabuku, a Nika neće da papa bananu. A nemoj, daj joj ovu jabukicu. Nika, ćeš papat jabukicu? Jabuka, to je jabuka, vidi. Ima banane po obrazu. Sada radim ja, kako jede, dobro da ima igdje. Zaboravim. You win, you win. Ha? Gdje je green? A s tobom pričam. Pričaš? Da. Nisi pričala, nek si pitala. Pa odakle punjač? Pa iz ladice. Pa nisi rekao da je u autu. Pa to nije original. Pa ko da mora biti original? Pa kako nisi se sjetila pogledati? Pa ja sam tebi vičer 100 puta ponovila da poneseš iz auto. Katastrofa je. Ima? A. Šta ajde piše? Ajde Ema, kaže, šta piše tu? Šta piše tamo, Emi? A šta ovdje piše? Šta tu piše? Šta ovdje piše? Rodi. Vidjela je da sam upalila kameru. Ajde, bako, pitaju što piše. Aj, moja mice zlatna, šta ovdje piše? Aj. Šta piše? Tata. A malo prije... I sad bi trebala probati to izrezati, a ne mogu dok držim kameru. Pa, ne da mi se namiješat na stalak. Samo malo, ja ću sad to izraz pa ću vam onda pokazati. I evo kako vam izgleda presjek. Ne znam sad koliko se to dobro vidi. Ova zadnja mi je se izvukla dok sam rezala. To jest dok sam je izvlačila.
I sad ćemo to probat. Ajme, to će biti malo teže jesti. To vam je... Fino je. Fino je, ali onako dosta mekano. Da, to je tvoje. Daj, Nika, daj mama, daj Emi. A Ema je jako tužna. Ajde, daj. Daj, mami, ajde, daj. Ajde, daj mama, daj Emi. Ajde, daj, Bibi. A zašto, Bibi? Nemoj po licu si to. Daj, Emi, ajde, daj. Češ dat, Emi? Ne. Zašto ne? Ema će plakat, ideš joj provocirat, a? Da vam pokažem presjek ove tiramisu torte. Mi smo je probali bili jest nakon sat i po dva što je bilo u frižideru i iskreno nije mi bila wow. Sad idem ovo odnijet mami pa ću je pita kako je. Probat ću i ja zapravo. Sada vidim ono nakon puno vremena što je ostojalo da vidim kako je. Jako je sve to fino, palačinke su fine, ovaj namaz je fin što ide u tiramisu, meni ovo nije fino, evo iskreno da vam kažem. Ne znam zašto, ali ne sviđa mi se. Bite, Ema. Bite, mama. Šta? Bite. Si ti mala beba? Nisi. Jesi. Nisi. Jesi, šta gledaš? Mama snima. Znate šta, jučer kad smo stavili ovaj tepih, nije mi se sviđalo kako to tu izgleda. A danas mi se sviđa, ne znam zašto. Zašto je to tako? U biti mi baš paše sad uz ovu tapetu. Jučer mi se nije sviđalo. Mislim, nekako na kameri izgleda drugačije na ovoj svjetlosti. Ali zapravo nije loš. Nije loš i bio je jeftin, tako da... Ok, šta je Emice? Bibi nam spava, jel da Ema? Pašćeš? Hajde idemo pokupit kockice, dođi. Hajde idemo pokupit kockice. I tu sam malo premještala.